Hvala što sam dodelila ovu titulu već. Ja vas pozdravljam sve ovog jutra, drago mi je što smo evo kao ekipa mogli da dođemo da zajedno slavimo Gospoda. Pitanje koje bih vam postavio na samom početku jeste koliko od vas redovno vozi bicikl? Da vidim ruke. Dobro, solidan broj. Ja sam skoro počeo, zapravo ne bi ni počeo da nisam dobio bicikl. To je jedan stari bicikl zelene, onako svetlo zelene boje, sav izgrban, zarđan na svakom mogućem mestu, ali bitno je da ide. Kad kažem zarđan na svakom mestu, to bukvalno mislim, znači na svakom mestu. Ima jedan deo koji nije funkcionalan, za razliku od ostalih zarđalih delova, a to je dinamo. Ako znate šta je to? Znači, to je onaj mali deo dakle, koji se prislanja na točak koji i sila točka, dakle, omogućuje da se to vrti i proizvodi svetlo. Taj deo na mom biciklu ne valja i zato svako veče kada se vozim kući, ja strepim da li će me nešto udariti sa strane ili spreda ili ne znam nije odakle. Govoreći o samoj veri, imali smo u prvom delu priliku da nešto malo čujemo. Pitanje koje sam ja skoro sebi postavio jeste šta je ta sila koja pokreće veru. Celog svog života nekako sam mislio da nisam proizveo dovoljno vere. Da je moj molitveni život na neki način bio manjkav zato što se nisam dovoljno trudio. I tekst koji ću podeliti sa vama jeste tekst koji sam milion puta pre pročitao, siguran sam i vi, i koji nije ostavljao neki naročiti utisak na mene. Tekst pronalazim u Evanđelju po Marku, 9. poglavlje, od 17. stiha pa nadalje. Kaže, i upita književnike, šta se prepirate sa njima? I odgovarajući jedan od naroda reče, učitelju, dovedoh ka tebi sina svojega u kome je duh nem, i svaki put kada ga uhvati lomi ga i penu baca i škrguće zubima i suši se. I rekao učenicima tvojim da ga isteraju i ne mogoše. A on, odgovarajući mu, reče, o rode neverni, dokle ću sa vama biti? Dokle ću vas trpljati? Dovedite ga k meni. I dovedoše ga ka njemu, i kad ga vide, odmah ga duh stade lomiti i padnuši na zemlju, valjaše se bacajući penu. I upita oca njegova, koliko ima vremena kako mu se to dogodilo? A on reče, iz detinjstva. I mnogo puta baca ga u vatru i u vodu da ga pogubi. Nego ako što možeš, pomozi nam, smiluj se na nas. A Isus reče mu, ako možeš verovati, sve je moguće onome koji veruje. I odmah, povikavši otac detinji sa suzama, govoraše, verujem Gospode, pomozi mome neverju. A Isus, videći da se steče narod, zapreti duhu nečistome, govoreći mu, duše nemi i gluhi, ja ti zapovedam, iziđi iz njega i više ne ulazi u njega. I povikavši i izlomivši ga vrlo iziđe. I učini se kao mrtav, tako da mnogi govorahu, umrije. A Isus, uzevši ga za ruku, podiže ga i usta. Kada razmišljam o ovom tekstu, uglavnom sam obraćao pažnju na manjak vere koje su imali učenici. Međutim, u ovom kratkom proučavanju ne želim da se fokusiramo na to. Želim da se fokusiramo zapravo na veru oca koji je verovao da njegov sin može biti izlečen. Dakle, dobro poznati izveštaj nam kaže da su Petar, Jakov i Jovan pre ovog događaja otišli sa Isusom Hristom na goru,
gde se on pred njima preobrazio. Ako čitate spise Ellen White, pronaći ćete jasno da sama sestra White kaže, dakle, da učenici nisu imali silu da isteraju demona iz ovog obuzetog dečaka, zato što je među njima vladao duh toga, dakle, svađali su se ko će biti prvi. Dakle, mislili su da Hristovo carstvo treba da ima i neke pomoćnike, pitali su se koji će od njih biti prvi. Međutim, tekst na koji ja želim da se fokusiramo kratko jeste od 22. do 24. stiha. Kaže, i mnogo puta baca ga u vatru i u vodu da ga pogubi, nego ako što možeš, pomozi nam, smiluj se na nas. Ovo ako nešto možeš, nije bilo prvi put u Isusovom životu. Ovo ako, Isus je čuo kada je bio kušan u pustinji. Ovo ako, Isus je također čuo kada je visio na krstu. Ako si Boži sin, pomozi sebi i nama i siđi sa toga krsta. Ovo ako predstavlja sumnju u to da Isus Hrist može učiniti čudo. Ono što je zanimljivo, glagol koji se najčešće koriste u ova tri stiha od 22. do 24. jeste ako možeš, moći. I zanimljivo da u originalnom tekstu glagol koji se koristi, dakle, to jest reč koja se koristi za u originalu jeste dinamis, što bi značilo, dakle, snaga, moć, mogućnost da se učini nešto. I vidimo ovde kako otac od ovog dečaka zapravo sumnja. Kada govorimo o veri, želim da govorim iz svog iskustva. Kada govorimo o veri, često mi nije bilo jasno koliko ja to treba da verujem. Slušao sam razne iskustva, čitao razne knjige koje su me ohrabrile samo za trenutak. Međutim, kada bi došao u realnost, shvatio bi da moja vera jeste slaba. Siguran sam da se to dogodilo i vama. Možda za vreme molitve. Možda kada ste bili na poslu, možda kući, možda kada ste imali neki jako veliki problem. Desilo se da se molite. I stvarno se molite iz sveg srca i stvarno to želite. Želite da se vaš problem reši. U određenim trenucima vašeg života želite da shvatite. Želite da doživite tu duhovnu stvarnost. Međutim, uprkos tome što tako jako verujete, uprkos tome što sam tako jako verovao, ništa se nije dogodilo. I onda, na prvo mesto kao vernik, postavljam sebi pitanje. Ok, Isuse, ako sam te molio za nešto, ako je stvarno celo moje srce želelo to i pripadalo tome, zašto to nisi učinio? Možda je ovo pitanje koje ne može stati u jednu propoved. Možda je ovo pitanje koje vas je često mučilo, možda je ovo pitanje koje vas je retko mučilo, ali ako smo vernici, ako verujemo u Isusa Hrista, darovatelja vere, onda je ovo pitanje koje Dejan Rajić treba da postavi sebi svakoga dana. U 23. stihu Isus kaže, a Isus reče mu, ako možeš verovati, sve je moguće onome koji veruje. Na očevo, ako možeš, Isus Hrist isto odgovara, ako možeš. I ovde dolazi
nastupa jedan trenutak koji je jako zanimljiv, gde kaže da je otac povikao. Zanimljivo je kad čitate originalni tekst. To nije bio običan povišen ton. To je bukvalno bio krik čoveka kome treba pomoć. To je bio krik čoveka koji se saživeo sa onim što njegov sin doživljava već od detinjstva. To nije bio krik običan. To je bio krik i molba za život. Kaže, govoraše otac detinji sa suzama. Verujem, Gospode, pomozi mojemu neverovanju. U ovom slučaju sumnja kao da je išla u dva pravca. Jedan pravac je bio prema samoj veri, a drugi pravac jeste bio prema samome Bogu. I možda ključni tekst ovog događaja jeste: verujem, pomozi mome neverovanju. Sjećate se pitanja koje sam postavio na početku? Kako ste shvatali veru u vašem životu? Ceo život, ja kao vernik, trudio sam se da ona bude stvarna. Ceo život pokušavao sam svojim snagama da postignem veru koja će mi doneti mir koji ja ne mogu postići. Zanimljivo je da, kada čitamo nastavak teksta, a Isus, videći da se steče narod, zapreti duhu nečistome, govoreći mu: duše nemi i gluhi, ja ti zapovedam, izađi iz njega, i više ne ulazi u njega. I povikavši i izlomivši ga vrlo, iziđe i učini se kao mrtav, tako da mnogi govorahu: umrije. A Isus, uzevši ga za ruku, podiže ga i usta. Kada govorimo o veri, zanimljivo je da u evanđeljima također pronalazimo izveštaj da je sam Isus Hrist rekao: ako neko od vas ima vere kao šta? Šta će moći? Dobro, zašto onda, Gospode, ako ja tako snažno verujem i tako želim, zar ja nemam ni to zrno gorušićino koje može da premesti goru? To je pitanje koje sam bezbroj puta postavio sebi. Zanimljivo je što nijedan put kada sam postavio to pitanje, nisam se trudio da pronađem odgovor u nekom drugom, nego samo u samom sebi. Isus kao da hoće da kaže: to zrno gorušićino, to malo vere što ti možeš da imaš, ni to nije od tebe. Jer ako bismo mogli na neki način da zaradimo veru, da mi budemo ti koji ćemo proizvesti na neki način veru, životodavnu veru koja će delovati u mom životu kao životu jednog vernika, onda spasenje ne bi imalo značaj. Onda sve ovo što govorimo sa ovoga mesta zapravo ne bi imalo nikakav značaj. I reči koje je ovaj otac rekao: verujem, Gospode, pomozi mome neverovanju, jesu reči koje treba da izgovorimo danas. Da li je moja vera samo ako ja mogu da verujem, jako da nešto može da se desi? Da li je vera u mom životu samo ako ja znam ili verujem da je to moguće? Ili je vera pak nešto drugo? U Otkrivenju Isus će reći: evo, stojim na vratima i kucam, ko hoće da mi otvori, ući ću i večeraću sa njim. Život vere nije apstrakcija, ali život vere nije ni nešto što mi možemo sami postići. Se vratim na bicikl koji sam spomenuo na početku.
Pre par dana vozio sam se s porodnim ulicama tamo kod Matice Srpske, kako od vas zna. I onako padao je mrak i naravno moja dinama nije imala energiju da proizvede svetlo. Ali mislio sam, to meni ne treba, šta će mi. I tako sam se vozio, zamišljen, možda malo brže, da bi ispred mene izletao jedan auto, zakočio i ugasio se. Ja sam, ovako kako sam vozio, znači to je bila ona milisekunda, ako je neko od vas doživao neku saobraćajnu nesreću, zna kada ne možete da reagujete, samo vidite šta će da vam se desi. Tako sam vozio, i sam digao noge na drugu stranu i zažmurio. To je bilo sve što sam ja mogao da uradim. Na sreću auto se ugasio, zakočio je i nije se desilo ono što je moglo da se desi. Da sam imao tu pokretačku snagu u toj dinami, ja mislim da bih video ovaj automobil koji je izlazio iz susednog dvorišta. Da imamo tu pokretačku snagu za našu veru, shvatit ćemo da mi ne moramo baš toliko puno da učinimo. Shvatit ćemo da mi ne moramo baš toliko puno da se trudimo. Jer zapravo svaka vaša sumnja u vašoj molitvi, svaka sumnja u to da je Bog sa vama, jeste u stvari jedna vrsta vere. Jer vi priznajete da nije moguće ni na jedan način da ostvarite veru nego kroz Isusa Hrista. U Jevrejima poslanici, u 11. poglavlju, tekst koji možda baca najbolje svetlo po pitanju vere, kaže: Isus je načelnik i Isus je svršitelj vere. Dakle, Isus je alfa i Isus je omega. Dakle, pre alfe nema ništa i posle omege nema ništa. On je početak vere, on je svršitelj vere. I u onim trenucima u životu kada mislite da ne možete da verujete i da Bog nije sa vama, i kada mislite da nije moguće uopšte da verujete, e, to su pravi trenuci. To su pravi trenuci kada Isus Hrist vama daruje svoju veru. To su oni trenuci kada ja kažem, ne mogu, Bože, čak ni da verujem da je moguće da se nešto desi, da je moguće da promeniš stvari u mom životu. To su ti trenuci kada ja kažem, ne mogu, Bože, čak ni da verujem. Ono što želim od tebe jeste da budeš moj načelnik, onaj koji će početi veru u meni i onaj koji će završiti. Kada govorimo o veri, trebalo bi da kažemo uvek da je ona dar od Boga. I sledeći put, kada budete sumnjali i kada se budete pitali da li imam dovoljno vere, setite se da je ta snaga koja pokreće dinamu vaše vere zapravo Isus Hrist, a ne vi sami. Ja verujem da će onda vaš život biti drugačiji. Verujem jer sam ja u svom iskustvu naučio da ne postoji apsolutno ništa što Dejan Rajić može da uradi što bi doprinelo da ima veru. Neka ovo bude i molitva za vas danas. Neka ovo bude molitva svih nas. Neka vaša vera ne bude samo verovati da je moguće, nego neka vaša vera bude dar od Isusa Hrista. Neka vaša vera, i molim se za to svim srcem, da vaša vera bude stvarnost. Da su moguća čak i čuda. Amin.